Tako je mene Gospod moj dao, vratio materi mojoj. Kad sam ja u Njujorku spoznao živoga Boga i došao k sebi. I ona došla da me vidi. Nije mogla da izdrži žena već posle 3 godine. Volela me. Nije ona bila svesna šta se desilo sa mnom. Čak nije bila mnogo ni radosna. Ja nosio crninu, pustio bradu i kaže ona meni, vidim ja, ti si celibat, neću imati unuke. Nije bila svesna da je Gospod mene njoj vratio. Zdrava. Barem započetog lečenja. Tako Gospod nas, kada dođemo k sebi, vraća nas svojima. I jako je važno da mi to prepoznamo. Jer moja majka to u tom trenutku nije prepoznala. Da me videla sa ribama, sa ženama, sa muvanjima, sa diskotekama, ona bi bila, jo, super, rekao, evo ga moj sin koji neka što je bio. A sad je ovo čudno, šta je sad ovo? Sad nešto promenio se. Pa nisam se promenio, nek sam se vratio u zdravlje. Bio sam bolestan.